U centru Beograda, na trgu Nikole Pašića, u zgradi Borbe, čuva se jedna od najbogatijih novinskih i društvenih arhiva na Balkanu, odnosno u celom ovom delu Evrope. Na nečiju žalost, ali na našu sreću, tu se vidi sve. I šta se dešavalo pre 100 godina, a ponekad i šta će se desiti u budućnosti. Kakve su bile namere, a kakvi događaji koji su usledili. Kada se u poslednje vreme spočitava Srbima da malo preteruju sa pričom o zločinima nad Srbima u Hrvatskoj, onda ovi dokumenti koje ćete sada da vidite pokazuju da nije tako. Da naprotiv, mi to ali bukvalno sklanjamo po tepih decenijama. Ne znam zašto. Uglavnom, na svetlost je ova dokumenta izneo direktor Borbe Andrija Jorgić. Dobro jutro. Andrija, hvala što si tu. Sad da te upoznajemo kao u novom svetlu, kao jednog čuvara, da kažemo, nacionalno bitnih dokumenta i zapisa. Dobro jutro, naravno, vama i vašim gledocima. Pa bukvalno tako. Ja i volim za sebe i da kažem da sam čuvar i kulturne baštine i svega toga i da imamo stvarno bogatu istoriju. Naša istorija nekada nije bila tako lepa. Imamo i one, što kaže, mučne dane i mučne delove. Imamo, naravno, i neke delove koji su malo srećni, ali sve to čuvamo u našoj bogatoj borbinoj arhivi. I, naravno, uvek je ona dostupna da svako ko je zainteresan dođe da malo, što kaže, prodiskutujemo, da pronađe ono što ga zanima, da se družimo i mnogi naučnici vama i dolaze. Tako je, da se pišu mnogi magistarski radovi, master radovi, doktorski radovi, ne samo da služi kako je služilo nekada za neka svedočenja gde su mnogi zloupotrebljavali, toga više nema. Jednostavno mora da bude sve u cilju i u svrhu Srbije, srpskog naroda i onoga što nas najviše veže, a to je naša bogata istorija. Hajde da krenemo polako sa prikazivanjem dokumenta koji su obelodanjeni, evo, prvi put iz arhive Borbe. Inače, prvi broj Borbe izašao upravo u Zagrebu i vi, zahvaljujući tome, zapravo imate 100 godina kasnije sve ovo što imate. Šta ste pronašli, Andrija? Tako je. Pa evo, recimo, uvek kada pričamo sada o ovom aktualnom ukrajinsko-ruskom ratu, pa pogledajte onaj dokument, naslovna strana njihovih novina. Vraćat će se, ovo se sad brzo menja, ali vraćat će se. Koje su izašle, gde oni daju podršku bratskom ukrajinskom narodu. Hrvatska, znači njihov poglavnik, to je bilo 13. augusta 1941. Šta je tada ukrajinski narod imao kao problem? Navodno je ukrajinski narod ugnjetavan, da su tamo neki komunisti i da to treba da se oslobodi, da se jednostavno oslobode tih okova, da budu slobodarski narod. Ko je njih dirao u ono vreme, mislim, to je stvarno, a ovi dokumenti upravo svedoče o toj vezi između Hrvatske, odnosno nezavisne države Hrvatske i Ukrajine u to vreme. Zatim imamo, evo, ovde baš gledamo sada, ovo su slike, odnosno fotografije iz Jasenovca i ono što mene uvek negde čudi, da smo mi onaj spomen kompleks i sam spomenik podigli tek posle 20 godina, a najviše ostataka, da kažem, i kostiju i svega onoga su pronalaženi 70. i 80. godina. Posle 30, 40, pa nekad i 50 godina nakon svih onih zločina koji su učinjeni, onog genocida, gde smo došli u situaciju da mi polemišemo koliki je broj ljudi stradao u Jasenovcu, pa da li treba da brojimo i da se prebrojavamo. Dokle je to došlo? Kad povučete jednu paralelu, preko ovog videli ste fotografije sa suđenja Andrije Artukoviću, vratit ćete i te fotografije. Recimo, od 1958. do 1975. trajala su ta neka saslušanja, tek 1986. je izručen Jugoslaviji. Pa možda zamislite, i sve se vadio i sve se pozivao na to da ga neki komunisti tamo u Jugoslaviji, što je u Americi i u to vreme negdje pilo vodu, kao i danas što nas prozivaju da smo neki mali Rusi, vade se na to, pričaju, on je opstajao tamo i videli ste fotografije nakon njegovog izlaska oslobađajuće, to je bilo 1975. gde su ga pustili iz zatvora, kako slavi i prvi koji su mu prišli da mu čestituju, to su uvek upravo bili sveštenici Rimokatoličke crkve koji su mu bili glavni svedoci
na tom procesu. Evo, to je ta fotografija konkretno. Na tom procesu. A mi se svi sećamo tih scena 80-ih kada je Andrija Artuković izručen zbog zločina koje je počinio kao visoko rangirani ustaša. On je došao gotovo nepokretan ili je dobro glumio i gotovo dementan ili je dobro glumio i to. I imao je ozbiljan broj godina. Da. On je imao, čini mi se, 87 godina kad je izručen. Da. Mislim, nije to ni slučajno. Treba da su ga izručili, da su ga izručili, da je mogao da posvedoči da se još nešto dešava. Sve je negirao, sve je negirao. Inače, on je imao nadimak da je bio ustaški Himmler. Znači, to je ozloglašeni Himmler, da je počinio mnoge zločine, imali smo svedočenje. I lično i komandno. Lično i komandno. Čak je, kažu, uživao u tome koliko se tih zločina činilo i on je voleo da prebrojava. Hajde zamolim samo režiju da nam vrati na veliki ekran. Dakle, jako nam je važno da Andrija može da vidi i da komentariše. Videli smo i ovaj poziv Srbima, izvini što sam te prekinula. Kakav je poziv u pitanju i kakva je to objava? To je poziv Srbima, to se inače desilo u Mostaru 1941. Dobili su poziv da se u toliko i toliko sati jave na železničku stanicu u Mostaru sa 50 kilograma prtljaga maksimalno radi iseljenja u Srbiju. To je inače originalan dokument i možda zamislite u ono vreme, a da svu svoju nepokretnu imovinu i ono što ne mogu da ponesu sa sobom, da mora da ostave tamo nekom nastojniku koji će se navodno starati i čuvati tu imovinu. I onda pričamo o nekom etničkom čišćenju ili nečemu. Pa gde ćete živi dokaz i primer onoga što se dešavalo, a imamo i mnoga svedočenja koje inače u arhivi borbe imamo, gde su svedočenja preživelih logoraša, da kažemo, to vam je kao živa reč. To je preneto mnogim medijima ono vreme, mi smo to sve sačuvali. Evo, ovo je baš i posle ove objave tog američkog lista. Kasapin sa Balkana je živ u Kaliforniji. Tada je on i procesuiran. Inače, sve vreme, da kažem, živeo tamo pod lažnim imenom, naravno. Ali je činjenica i o tome imate vi tragove. Umro je nedavno čuveni britanski istraživač Gerard Williams, koji je napisao knjigu Sivi vuk. Činjenica je knjiga o tome kako je Hitler uspeo da se spasi i da pobegne u Argentinu. Činjenica je da su mnogi ustaše preživele i to o tome takođe imaš u arhivi borbe tragove, možda bi bilo dobro da ste njeno pozabavimo. Kako su spasavani? Da, hoćete to dati takođe na uvid javnosti? Hoćemo i to ćemo dati na uvid javnosti. Svakako ćemo taj deo koji nije digitalizovano, mnogo toga nije, sačuvati upravo na taj način. Možda i ova sva dešavanja koje su bila unazad 15-ak dana su nas malo potakli na to, da treba to da uradimo, da jednostavno i Muzeju genocida ovde u Srbiji, da gospodinu Ristiću i damo na raspolaganje, da vidimo sve što možemo da iskoristimo, da se zna prava istina, da sutra to bude jedna polazna osnova ako ćemo to uvrstiti u prosvetni program, da nam se deca edukuju na pravi način, jer mi ono što najbitnije što radimo, mi našu decu učimo istorije, učimo da poštuju druge, mi ih ne učimo kao neki da odmah od malih nogu mrze. Pa zato i ne znaju šta se dešavalo. Evo, ovo sad imamo isto priliku da vidimo iz Jasenovca. I ono što je mene, recimo, fasciniralo, ovo su fotografije iz Jasenovca, gde partizani nikada nisu oslobodili Jasenovac. To su radili logoraši koji su stvari izvršili proboj. Njih stotinak je i preživelo to. A partizani nikada nisu ušli u Jasenovac, nego su ustaše napustile Jasenovac i uništile sve za sobom. Ovo je samo mali deo koji je uspeo da se sačuva. Pa što kaže, nešto je preneto u medije, nešto se sačuvalo, ali vrlo malo toga. Oni su to smišljeno uništili, uništili tragove za sobom. I naravno ovo što rade i posle toliko godina da uništavaju, da negiraju, da jednostavno i ovo što nisu dozvolili predsedniku da ode da se pokloni žrtvama, što treba zajedno da ode predsednik Hrvatske sa našim predsednikom, da se podvuče crta. Mi imamo jedan suživot, oni su naše komšije. Mi nikada ne smemo da zaboravimo ono što se desilo. Ali naravno da treba da nastavimo da živimo, da uvek imamo jednu poruku mira i pomirenja, ali ne možete vi sutra mene da motivišete ili da kažete i da spominjete Srebrenicu ili neke druge, da kažem, i zločine koji su se desili, a da zaboravimo Kravicu, Bratunac i sve ono što je vezivalo za srpski narod. I ovo mnogo starije što borba čuva. Koliko vi imate dokumenata i fotografije u arhivi borbe? Pa mi smo pokušali to da izmerimo u nekim kilometrima.
imamo nekih 5 km arhivske građe. Znači, to kad bi stavili registrator do registratora, u svakom registratoru imate minimum 100 plus dokumenata i svedočenja. Kako ide proces digitalizacije? Pa ide, prvo završavamo proces digitalizacije lista Borba od 1922. do današnjih dana. Uh-huh. To ćemo završiti uskoro sa Univerzitetskom bibliotekom Svetozar Marković i naravno vi ćete imati priliku da prvi to i objavite, a nakon toga ćemo ići ove oblasti, arhive. Naravno da će Jasenovac i sve ovo što se dešava i ovo vezano za obeležavanje sutrašnje Oluje. On je nazivao Oluja, to je jedan pogrom, to je jedan genocid koji je urađen u novijoj istoriji, svetskoj istoriji, gde imate situaciju da neko obeležava, slavi proterivanje gotovo 300.000 svojih sugrađana. Svojih državljana u krajnjoj liniji, da. Srpske nacionalnosti. To nisu bili okupatori, to nisu, kao što su Nemci došli u Drugom svetskom ratu, nama na Pragi u dvorište i u Prvom ratu. I kad povučete paralelu... To su bili njihovi građani. Tako je, tako je. Njihovi sugrađani, komšije. I vi oterate sa većim... Vrlo često i bliski rođaci. Vrlo, vrlo često, jer su tu bile izmešane i familije i porodice. Pa i promene vere. Neki su bili ja sam se nekada i čudio kad kažu da ima i Srba katoličke veroispovesti. Yes. Bilo je takvih. Da. Bilo je takvih jer je u Drugom svetskom ratu su pokrštavani i tako dalje. Ali su živeli, imali su jedan izgrađen mir, jednu priču, imali su svoj posao, imali su svoje stanove, kuće, ognjišta. Ceo život, naravno. I vi ih u roku od 3 dana proterate, mislim, to je stvarno, i slavite to. To je jedna tuga, za nas je jedan vrlo tužan dan, to će sutra biti obeleženo centralnom manifestacijom. To bi trebalo da bude i dan žalosti i za Hrvatsku takođe, ali njima na savest. Mnogo hvala, Andrija, za ovo gostovanje i za ova dokumenta, dakle iz arhive Borbe. Direktor Andrija Jogić, jutarnji program Studija B, izvukao tek nekoliko dokumenta koji svedoče i o periodu pred Drugi svetski rat i pred tadašnji genocid nad Srbima, ali i ovom poslednjem periodu 95. Mnogo hvala. Ovi dokumenti su na raspolaganju naravno i svim srpskim naučnicima, očekujući i dalje da se među našim istoričarima ili ljudima druge struke dogodi taj prvi doktorat, na primjer, o Jasenovcu. Još nijedna disertacija na tu temu, što je poražavajuće. A u drugim ih zemljama ima. Bilo ih je i u Izraelu.